Ćao, ja sam Ivan Ivanović, Juice, 28 godina, dolazim iz Beograda, Voždovac. Pa ja sam reper s Beogradskog asfalta, a inače i negujem lepotu mladih dama i mojih ortaka. We going platinum, baby. Mnogo ljudi me i ne zna ovako po izgledu, ali glavni državni hit je Keško lica, to je najpoznatija pesma koja je napravila revoluciju na ovoj rap sceni. Keško lica, i šmekerica, keško lica, i važna lica, keško lica, i lagavica, keško lica, i šmekerica. Ja volim da se bavim tako kolima, razumeš, malo šminkica i to, a bavim se i frizerajem, znači volim da malo sređujem frizure mojim ortacima, te šabanke, tajsonke, žejzonke, razumeš i tako, a i devojke feniram jako kvalitetno. Moj životni moto je ludo i brzo, ludo i brzo. I tog dana kad sam video tvoje lepo lice, znao sam da nama ovih dana lepo biće. Ja mislim da ništa neće biti problem na farmi, jedino što kao i svim učesnicima, nedostajeće mi ljudi s kojima provodim vreme i još tu neke moje zanimacije, razumeš, ali šta da moraš da odeš u Tvorzaj. Što od mene možete očekujete svašta i ništa. Znači, kapiraš, mislim, vidjet ćemo, možda, s nekim se zgotivim ekstra, Evo, videli ste, momak je nazdravio, šta da moraš da ideš u Tvorzar? Zato ide na farmu. Ja mislim da je on potpuno spreman i da je vreme da ga predstavimo. Ivan Ivanović, a nije Keš Taksi. Aplauz za Đusa. Ćao Ivane. Nisi ozvučen, sedi i uzmi od Dragana mikrofon. Čekaj, pre nego što sedneš, samo ću te zamoliti da ustaneš. I da, ne moraš da salutiraš. Već, ovo je naziv njegove pesme i ja ne znam da li će se ovo odnositi, odnosno da li će ovu pesmu večeras možda odrepovati nekom na farmi. Mikrofon je vaš. Dobroveče, Ivane, dobrodošao. Dobroveče, hvala. Je li bilo nešto više od Đusa pred ulazak? Je li ima treme? Samo sa pulpom, Jel da? Pa, mislim, trema... Zdrav život pre svega. Nije trema, nego uzbuđenja, neka euforija standardna, normalno. Ipak je ovo show koji gleda cela država, dijaspora i svi zajedno, tako da... 4 države. 4 države? 4 države. Malo li je? Ja sam ubeđen da prati svetska dijaspora, znači... Odlično. Odlično, znači kako je u Švici, bit će fuje na farmi. Fuje u Švici. Imaš i ti podršku večeras, drug. Ivan Jončić. Smo videli u profilu. Sad, Ivane, moram da te pitam da li hoćeš pre nego što se pozdraviš, a do duše imaš još malo vremena, da mi kažeš ono što si mi u ofu pričali, ima već neko ko te nervira? Tamo na farmi. Pa ne. Mislim, ja sam ubeđen da su u suštini svi učesnici dobri ljudi, da nemaju zle namere, da su okej i sve to. I da želimo mir u svetu. Normalno, da. Evropska unija je najbitnija za nas Srbe. Apsolutno i veoma je važan i tvoj ulazak na farmu zbog Evropske unije. Čuli smo ovdje komentare dok su gledalci imali priliku da vide tvoj profil, on sigurno voli narodnjake, ali imaš predrasude? Ko voli narodnjake? Ti? Ja obožavam narodnjake, volim rock, volim rap, volim sve Jel da? Što vole mladi. Šta možemo da očekujemo od tebe, mladog? Evo, aplauz već. Hvala. Pa, ostarit ću mlad. Ostarit ću, neću znati. Možemo da očekujemo, da. Dobro. Ivane, imaćeš i ti... Ivane, ali ti ne smeta ko te zovem Ivane, te zovem Đuse. Pa ne, ali čak meni
rođena majka ne zove Ivane, ali okej. Dobro, nemoj me zvati majka, ali ajde, trudit ću da te nazovem Ivane. Hvala. Ja sam ti izabrala lepo društvo, jel da? Devojka je super, upoznali smo se večeras. Ja mislim da će napraviti dosta problema večeras tamo. Ti, molim te, budi mirotvorac. Ja sam, neutral, PH 5, 24H i to. Evo, Dragan je već osmeh na licu, a ja moram da ti kažem još nešto. Ne da ćeš biti u divnom društvu večeras, već ćeš imati podršku ukoliko ti to zatreba. Vreme je da predstavimo i našu treću učesnicu. Ona je, razmišljam, mislim da ipak neću ništa